Timski rad zaposlenih, različite metode i tehnike rada i podrška učenika samo su neke od stvari na kojima se temelji kvalitet rada jedne od 10 najuspešnijih škola u Srbiji. Projektno finansiranje je nama od početka puno značilo, zato što u samom startu naša škola je bila nova i lepo uređena, lepo napravljena, ali je bilo sve prazno. Kroz projekte smo uspeli da dobijemo izuzetno veliki broj sredstava za stručno usavršavanje, naravno pomoći lokala vezano za to, a takođe i za opremanje škole. Sa ciljem da nauče o umrežavanju škola zarad unapređenja kvaliteta u evropskim zemljama, predstavnici radne grupe Evropske komisije za razvoj politika škola prisustvovali su prezentaciji Staropazovačke škole Simeona Ranicki, koja je tokom 9 godina postojanja, zahvaljujući između ostalog i školskoj upravi Novi Sad, postigla izuzetne rezultate. Takav uspeh ne može da dođe ako ne postoji kolektivni rad. Škola Simeona Ranicki je za nas interesantna zbog toga što je i dislocirana, što to škola nije u Mitrovici, Rumi, Novom Sadu ili recimo nekom većem gradu, pa je zbog toga nama zadovoljstvo veće kad kažemo da može u jednoj sredini koja nije preterano velika da se organizuje rad na tako vrhunskom nivou kao što je u ovoj školi. Posebna pažnja bila je posvećena horizontalnom učenju kao posebnom obliku rada pomoću kojeg će i predstavnici evropskih zemalja kroz direktan kontakt i praktičnu saradnju unaprediti obrazovnu politiku u svojim zemljama. Posle ovoga dolazi jedan dokument koji predstavlja smernicu svim evropskim zemljama i zemljama kandidatima, među kojima je Srbija, kako u stvari da povezivanjem škola ostvaruju bolje rezultate, racionališu postojeće resurse, umrežavaju pamet. Tokom prethodnog perioda u okviru projekta Unapređenje kvaliteta obrazovnog sistema Republike Srbije kroz unapređenje efektivnosti sistema spoljašnjeg vrednovanja rada škola i razvoj horizontalnog učenja između škola, pomenuta Pazovačka škola je bila primer kako unaprediti obrazovnu politiku u okviru samih ustanova.